Pozdrav ljudi, moje ime je Haris, danas ćemo snimati novi klip na ovom kanalu. Danas imamo 3 not scare challenge, 3 not gut scare challenge, znači okay. Ovo su radili veki, neki youtuberi, zna i još, adi hrpu. Znači ljudi, pukla mi je usne. Hajde tvoje usne, muha. Hajde. E ljudi, danas štelamo kameru. Inače ljudi, instalirao sam sebi na ovaj telefon GoPro kameru. Šalim se ljudi, ne snimam, snimam sam šum kamerom, telefonom svojim. Aj ljudi, ja se izvinjavam, sam se izvinjavam zbog ovih. Aj, skoči neki nakit, nije tu i sklop. No, nema veze. Ja mogu i opet. Poti prskoti. Aj, sad to ljudi. Evo ljudi, ja znači još jednom izvinjavam. Ja nadam se da se vidi. Ma vidi, sviđa će se. Evo ljudi, krećemo. Znači ja sam ovo smanjio. Ali te mali još pojačaj, haj nema vizi. Pojačao sam. Skroz! Nisam. Dala. Boga. To sam ja mišom radio. Vidite ovdje. Oj. Sa ovim mišom. Ljudi, sam malo da Adnanu donesemo stolicu. Inače, ovo nije za ove djeco od 9 godina. Od ima 9. Od 9, tako isto. Ali sad ćem sutra 10 godina. Čestite tati u komentari sutra ili danas kada želite. Molim vas, ako ne biti specijal povodom 10. rođendana. Ja mislim da. Pa nadam se. To moja mama gleda da neke filmu pa mi još smetam. No, izvinjavam se. Ljudi, molim vas, gdje sad čekaj. Ljudi, molim vas, ako ne možete doći na moj rođendan, slobodno u komentar, onaj, čestitaj mi rođendan, ako vi hoćete. Ako ne hoćete, ne branim vam, ali mi hajmo na klip. Da. Ja znam da će svako od vas već čestitati rođendan, znači sutra je 10. rođendan. Ja sam stariji od Adija godinu dana. Ali ja bih volio da mi čestitate. Sad kad dođem do 10. godine, onda ćemo biti isti. Onda smo braća. Izdarani gaća. Evo ljudi, naradili smo se. Tako da krećemo. Koji je? Ovdje malo pojačam. Čujete? Ovako ti treba sjedi i ovako snimaj. Ovako može. Ovako. Ovako će snimati. Dobro. Samo na moj onaj, mam nazad. Da ja vidim. Čanč. Još ženi je bog. Crtaš. Joj, Harse što ovo upali. Bolje ti je. Harse što upali ovo. Ova beba će se pobjeti, bo... Oj ne, oj ne! Zatvor vrata, glupane, ne izlazi! Oj... Je li u tebi uključen blic? Nije. Uvidi se da... Oj, vraćaj se, glupane, zatvor vrata, pokri se! Pokrio se, uradio što s reku. Oj, bješ! Aj, ljudi, ja ne znam što... Koja sam ja budala, što ovo upali. Oj, sine, ja se tresim. I ja. Jebote! Jebote, moj otac. A jebe si, ovi su prestrašli ga. Nisu. O, nisu. Ovo je pas se čuo. Ja sam mislila čovjek se smije neki. Sine, zašto, zašto sad se upalio? Gdje gledaj! Nemo ići! Kako si glup! Što ne ideš spavit? Da bi ljudi zasadovani... Ne! Da bi ljudi zasadovani je strašno. Šta? Šta je ono bilo? Klaun. Ruka neka. Ona je ako se je obuka. A možda i nije. Kako se ona žena strašna pojavila? Ne, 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 nije se niko obuka. Ovo je provalo neki.
Glupanj. O kakvi prval. Mene. Dobro, samo ću čuti. Vidiš ti budale. Ne idi kurvici. Ne idi kurvici. Ljudi, ja znam, gledao sam od nekog youtubera i od Vekija, sad će skočiti. Marš! Joy, to će te pomogne! Marš, jedna klauna! Klauna? Prestrašila sam se, pa sam morao reći klauna. O, ljudi, ja se... usra. Ujebu! Jo, čačin, čačin. Evo. What's up, my daddy? Rekao. Izvinite, ljudi, ako se ne čuje. Znači pojačati. Pojačaj. Pojačaj. A sad se čuje. Ona još plače. A ja se još pišam u gaće. Oh, what the fuck, Judo? Adi plače, piški u gaće. Ne smija kući, mam će ga tući. I za uši vući. Marš. Ne. Diš te da ti snimaj. Da stan! Nemoj stajat, dude. Rekao se da stanem. Vidaj, bože, dragi. Ti, hajde gledaj. Psssss. Už gledajte jednu klauna. Evo, jednu klauna. Ljudi! Znači, možda ćemo raditi. Radimo i trena je to lao. Trena je to lao. Ljudi! Samo čestitajte rođendan, to mi je u srcu mom, u srcu. I Harisu kad mu bude. Nemoj se rugiti, ljudi. Biće hejter. Posle će hejter. Nek me hejter. Nek te hejteju. Pa za tebe ti se rugo. Nemoj tugom. Dobro, da ti snimaj. Snimaj. Trenat lom. Ovo je trenat ske. Mogu sjest na onoga. Sjed na onoga. Neću ja sjeti dok ovo ne završi. A koliko ljudi još ima? Još dvije minute. Ba će sad budala se iđu tale i sad će ga zakljati. Sad će ona velika žena spojati. Velika ona. Trblita. Gdje? Nemaj, ošla je. Vidiš kako se ova trese lampa. Lampa se trese, ne bre, kako ovaj golub lupa na krovu! To spito mi, nemoj tako. Opet ova budala kod one kurvice ode. Vidi, klaun. Klaun, ali opet će sad otići kod one kurvice. Zašto bi? Nije ništa se pojavilo na ovome, samo se je čuo neki zvuk. Ništa se nije pojavilo. O, ne vidi se od kod njima. Evo je. Molim te, nemoj ići kod nje. Kako je ona mogla ući u njegovu kuću? Ništa mu nije uradila. Ovaj klaun skriče i ne bre ko je noge tamo. Oj, ovaj klip će 10 minuta, ko će ono sve uploadovati? Ne to će. Sada će ona velika. Neće. Tamo će. Ne, čekaj. Neko, jedan klavn, jedan klavn. Obukli se. Ne preko da se obukli. Opa, ljudi! Ej, ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa, vidimo se sljedećem. Pozdrav! Pozdrav!